Kako biti savremeni umetnik? Šta ja sada uradim da bi bio savremeni umetnik? Čime ja da se bavim? Da li da se sečem, ili da skačem, ili da slikam, ili da ne slikam? Da li da radim digitalnu umetnost ili sve to zajedno? Ali to je u suštini potpuno nebitno. Jer umetnost sama po sebi je izvorište, izvor istine koja izvire iz umetničkog dela. Ja sam pre svega u toj prirodi posmatrač. Poštujem to što se dešava. Poštujem materijale, poštujem procese. A onda kad počnete da poštujete to krene da poštuje vas. I nastaje dijalog zapravo. A u dijalogu nastaje sadržaj. Nije važno da li je dan, nije važno da li je noć, nije važno da li je kiša, da li je vetar, da li je led. On je kontinuirano slikao i slikao i slikao, da smo mi kao roditelji bili zabrinuti da li ta energija tolika može da izdrži rad takav kakav je on radio. On je zoru dočekivao po ledu, snegu i kiši slikajući mapu.